Poštovani sugrađani, dragi gosti, dobar dan svima. Izuzetna čast i zadovoljstvo mi što sam danas ovde sa vama i što mogu da prisustvujem otvaranju sada već tradicionalnog memorijalnog turnira Dušan Aleksić. Želim mnogo sreće u današnjem danu, neka pobedi najbolji, a ja ću sada zvanično da proglasim memorijalni turnir Dušan Aleksić otvorenim. Hvala. Ja ću da kažem neku reč kao predsednik udruženja penzionera opštine Velika Plana, a posle toga, kada bude vreme, posle toga kada im Planta neku reč kaže, onda će predsednik prvi potez na jednu od tabala da povuče prvi potez i da eto tako označimo to otvaranje kao što je predsednik rekao. Ja bih nekoliko reči pa rekao u vezi ovoga šakovskog turnira. Zapravo memorialni šakovski turnir, hoću reći sada prvo, ko je bio taj Dušan Aleksić? Dušan Aleksić, mi smo ga zvali Dule Aleksić. Dule je radio na železničkoj stanici kao radnik železnički i bio je izuzetno aktivista dobar i sportista odličan. Ne samo u šahu, nego u svim disciplinama. Tako nekada su bile radničke sportske igre, pa je on i učestvovao i kasnije je bio čak i sudija i u šahu i recimo u malom nogomet i ostale discipline koje su onda tada bile. Znači, Dule Aleksić po završetku radnog staža dolazi u penziju i postaje predsednik udruženja penzionera opštinske organizacije, onda je bila opštinska sad udruženja penzionera opštine Velika Plana. Dakle, postaje njen predsednik. Naravna stvar, igrao je i tada za udruženje penzionera šah, i eto, to je ukratko o tome što sam rekao. Onda moram nešto da vam kažem. Vi ste gledali evropsko prvenstvo, pa kaže ovako, fudbal pobeđuje, a ja kažem, šah pobeđuje ovoga puta. Znači, moram da vam kažem, mi smo srećni što je velika saradnja između udruženja penzionera opštine Velika Plana i opštinsko udruženje u Smederevskoj Palanci, udruženje penzionera u Smederevskoj Palanci, i nekako ja i moj drug i kolega Panta, Panti Slobodan, koji je predsjednik udruženja tamo, dakle, izvanredno sarađujemo, a ja mislim još veća je saradnja između vas, koji ovde učestvujete u šahu. I nekako uvek smo se trudili da za dobrobit penzionera, da nešto uradimo, da, eto, na neki način prikažemo i za dobrobit vaše da, eto, udruženje nešto radi. Šta još da kažem, evo, i za našeg predsjednika? Znači, ja ovoga puta pozdravim jedan veliki aplauz. Dakle, posebno je zadovoljstvo što je došao naš predsjednik da vidi kako mi radimo i ja obećavam, pošto je on nov predsjednik, da ćemo ga uvek podržati u svakom radu. A da, ubeđen sam da će isto to da on uradi ne samo za dobrobit naših penzionera, nego za dobrobit svih građana naše opštine. Pa ovoga puta, ja kažem, evo, imao sam sreću, eto, on je bio i komšija naš, i ja se sećam kao dječak ovde se igrao sa njegovog brata, tako da, eto, ja kažem, hvala što je došao i što je, eto, posebna mi je čast i zadovoljstvo što je došao, eto, kod naših penzionera, jer mora, mi smo u trećem dobu, pa vidite, i neko da obrati pažnju kakvi smo. Drugo, šta bih rekao, sad da pozdravim moga kolegu Panti Slobodana, jedan veliki aplauz. Šta treba reći za Slobodana? Ja sam predsednik 8 godina. A zamislite, on 16 godina, tako, nisam pogrešio, 16 godina. 18. Dobro, eto, 18 godina. Da je jeo si mu dve godine. Ja moram da vam kažem, retkost je, ne samo u našem okrugu, nego možda i u cijelom Srbiji, u Savezu penzionera Srbije, nijedan ne ima toliko radnog staža, eto da kažem, ni radni staž, nego rad u njegovom udruženju. Znači, tu mnogo ne treba da se priča. Panta i ja izvanredno sarađujemo. Uvek se čujemo preko telefona, uvek jedan drugoga dopunjajemo šta treba da se uradi,
kao što sam rekao, za dobrobit naših penzionera. Toliko. Onda, ja zaboravio sam predsjednika sa saradnicima, izvinjavam se što odmah nisam rekao, znaš, malo brže pričam, pa izvinjavam. E sada, imao sam čast i zadovoljstvo također da u pokajnici, kada je slavila pokajnica, poznam jednoga šahistu koji sada, evo, igra šah, ali on ne obavzira se što ja pričam. A to je jedan veliki aplauz za doktora Sinišu Pavlovića. Kad uđete ovdje, ja sam napisao ko se s nama druži, život mu je duži. Pa mi ne družimo se samo sa treće doba, nego sa mlađima, znači čak i sa omladinom, i tako, da kažem, upoznao sam doktora Sinišu i nešto bih rekao o njemu. Dakle, tamo kada smo otišli, on je masku imao, a ja onda pitam, rekao, zašto vi u mene sjedeli? Pa kaže, ja sam doktor. Rekao, njih dvojica su bili doktora u Vicu. Rekao, odlično. Ja moram da vam kažem nešto. U ono kada je korona vladala, doktor Siniša tamo je i spavao i dan i noć, i mogu da vam kažem, hiljade penzionera i građana i naše opštine iz Smederevske Palanke je izlečio i ministarstvo za zdravstvo mu je nagradilo ga, sad ja ne znam, ali zaista veliki uspjeh je u tome nagrađen, ali kažem, on je proveo i mnogo pacijenata zapravo spasao. Hvala ti, doktore, još jednom. I još nešto da pomenem. Kada smo se upoznali, obećao sam da obavezno igra, znači, za drugu ekipu, za Veliku Planu, on Palančanin. Naravno, nisam smeo dok nisam pitao Pantu i šahiste Palanke. Oni su sa oduševljenjem to prihvatili i evo, svaki šahovski turnir, doktor dolazi, napusta bolnicu, ali dođe kod nas. Tako da, eto toliko što se tiče toga. I na kraju, sve ovo što sam ja ispričao, sve ne bi to tako bilo sjajno, da nemamo medijsku kuću TV Plana, koja nas prikazuje u onakvom svetlu kakvi jesmo. Jedan aplauz za TV Planu. A također, jedan aplauz za TV Jasenicu. Dogovorili jedna i druga televizija, jedna i druga kuća, da ovo pošalje ovo sve što snimi i oni nas i u Palanci pristavljaju. Znači, cijel, sad ne znam sa frekvencija, ali sada ima i jedna i druga, znači, cijela Srbija može da nas gleda, pa je to za mene i za moji penzioneri veliki uspjeh, da vidu šta mi radimo i ja obećavam kao predsjednik, a i oni, trudit ćemo se da budemo bolji. Hvala vam, neka pobedi onaj. Ja bih želeo baš Planjani da pobede, ali sad neka da pobedi Palančani, sve jedno. A sada bih dao reč Panku Slobodanu da kaže neku reč. Evo, ja ću vas pozdravim u opštinskoj organizaciji penzionera Smederevske Palanke. Mika je dosta dugo pričao, ja ne bih da oduzimam vreme, ali pa reći samo da kažem da ponavljam ono što Mika rekao, da mi imamo izvanrednu saradnju, znači u svim oblastima, ne samo u sportu, ali i prvenstveno u sportu, u šahu pogotovo, znači imamo mi zajedničke neke takmičenja na nivou okruga i u svakom slučaju družimo se intenzivno, znači u svim, kažem, domenima kao udruženja penzionera. Ja sam izuzetno zadovoljan tom saradnjom, to što je Mika rekao, i nadam se da ćemo tako i da nastavimo u narednom periodu, nema razloga da bude drugačije. Moram samo da kažem da pozdravljam predsjednika opštine, gospodina Strahinja Paleškovića. Paleškovića Strahinju, koji je našo vremena, evo, za penzionere da dođe ovdje na ovaj turnir. Nažalost, kod nas nije takva situacija, ja moram da kažem, naš predsjednik ne dođe ni na godišnji proslav naše organizacije, što je stvarno nije pohvalno, ali šta da radimo, mi u svakom slučaju uvažavamo sve naše, da kažem, rukovodioce i trudit ćemo se u narednom periodu da budemo što bolje, imamo puno uspeha i to bi trebalo da se vrednuje, međutim svako ima svoje razloge, to je njegova stvar, ali u svakom slučaju mi kao udruženje idemo dalje, znači radimo dalje i nastavit ćemo tako i u narednom periodu. Da kažem samo još da
kao i Mika, želim samo da bolji pobedi u svakom slučaju, nije nam bitan rezultat, važno je da se družimo, da se takmičimo. Hvala. Ja bi zahvalnice, to je dao naši predsjednik u našem opštine, zahvalnicu, zatim TV plani i doktoru Siniši, a ostale ću posle da podelim kad budemo i pekari. Predsjedniče, hvala. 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 Smetpa lampa, što je to da vidite mi. Panto, to ćeš ti. I, naravno, evo i ova zahvalica za vas. Ima vas za osnovu.